Evo, konačno snimamo video koji ste svi jako dugo čekali. Mašina je istestirana, postavljena, u koto je sipano 107 litara vode i sad ćete vidjeti kako je to sve prošlo u praksi. Znači, uspeli smo, šta su dobre stvari? Znači, uspeli smo, za razliku od prethodne dve verzije, kad nismo uspeli da postignemo preko 40 stepeni da bude, odnosno 50 i 60 sa vodom, sada smo postigli 76 stepeni u kotlu. Znači, trebalo je malo više vremena, ali se postiglo. Sad ćete vidjeti kako to sve izgleda u praksi, znači kako smo to radili. Znači, merili smo sve, merili smo ove pozicije sa strane, znači, okolo, znači, koliko je na vrhu prohromskog kazana, koliko je, ovo je 73,7, kasnije smo napravili do 76,5. Znači, sve smo to premerili, sad ćete vidjeti kako to izgleda u praksi. Kao što vidite, mašina je dosta bučna, ali to je tako. Znači, 73,1, to je direktno 107 litara vode ubačeno u kotao. Znači, kotao nije priključen na sistem, samo smo merili karakteristike samog sistema, nevezano od celog sistema. Znači, samo karakteristike kotla sa elektronikom i sa bakarnom pločom i sa motorima. I znači, to sve može da zagreje i funkcioniš. Ovdje vidite kako to izgleda. Znači, ovdje vidite merenje. Znači, poslije ćete pogledati te slike. 63 stepena, 62-3 stepena je sa strane. Znači, dole je oko, prilike oko 85-90 stepeni. Temperatura vode je 73 stepena, znači dole je oko 92-3 stepena na bakarnoj ploči. Gore na vrhu je oko 50 i nešto stepeni. Imamo posle koliko već? 43, 38, 46. Znači, oko 50 stepeni on je posle merio, sam da imam. 56 stepeni, da. Znači, tako da, to je temperatura. Ovde vidite taj pokazivač koji meri. E, bakarni disk je jako, jako hladan, to je dobro. Odnosno, taj aluminijski disk je jako hladan, to je dobro. Ne bi bilo dobro da je bakar hladan, to je nikako. On je probao da izmeri gore, ali to nije uspeo. E, to je oko 90 cm. Da. Ne vidi se, pa to nešto nije u redu. Znači, kakva je procedura? Šta je dobro? Znači, uspeli smo da premerimo ko to može da zagreje. Ovdje je kompletna tabela. I, znači, ovdje imate bukvalno tabelu od početka. Samo da vidim zašto je neka lepa tabela. Da vidimo gde nam je ta lepa tabela. Evo, on je to poslao. Evo je. Znači, ovo je ta prva tabela za 189 minuta, 190 minuta, koliko je postigao, a ovo je druga, ta veća tabela gde smo napravili. I da skratim priču, da sumiram. Znači, šta je ovde dobro? Znači, ovo se nešto ne vidi baš najbolje. Evo, ako sad je bolje. Znači, šta je tu dobro? Evo, nakon pola sata on je zagrano na 30 stepeni, vode je bilo oko 10-12 stepeni. Znači, trebamo pola sata. Za sat vremena zagrano na 36 stepeni. Nakon 2 sata na 44, nakon 3 sata 54, nakon 4 sata na 61, znači nakon 395 minuta je 73 stepena i znači nakon nešto malo manje od 8 sati on je zagrao 76,5. E, šta je sad tu dobro? Dobro je što može da zagreje. Šta treba još da se uradi? Šta ne valja? Ne valja što to traje skoro 8 sati. Zašto? Pa zato što vi imate praktično, a kada biste grejali na klasičan, evo da idemo ovde, znači na klasičan način ako grejete, znači vi možete da zagrejete, evo ga bojler, znači vi 50 litra običnog bojlera, vi sa doduše 2 kW, zagrejete za 2 sata. Znači 50 litra vi možete zagrejete od 15 stepeni do 75 stepeni za oko 2 sata. A 80 litara grejete za oko 3 sata, znači 3 sata sa 2 kW. Znači mi smo 100 litara, znači ja je 120 litara, 107 litara, to je 4,5 sata. Mi smo zagreli za malo manje od 8 sati. I šta je tu procedura? Postoje načini da se unapredi proces, znači da se unapredi sam proces. Postoji nekoliko stvari. Prva i osnovna stvar,
ta bakarna ploča, mi smo sad merili, samo smo sipali na čist bakar i zatvoreno, bez tih šipova. Prva i osnovna stvar kako može se napraviti, to je da se stave šipovi, time će se ta toplota prenositi u vis i to će sigurno barem duplo ubrzati zagrevanje. To je prva stvar. Druga stvar, peskarenje bakarne ploče može da poveća kontaktnu površinu između, to nisam ja znao, to je Oliver otkrio, kontaktnu površinu između bakra i vode 3 puta. Znači, ako je sad kontaktna površina, na primjer, 1 m2, onda će biti 3 m. Ako se ispeskari ta bakarna ploča, što se relativno brzo uradi, tako da ćemo prve dve stvari koje trebamo da uradimo, to je da bismo ovo poboljšali, da bismo napravili da bude manje od 2 sata, to je da stavimo šipove, da ispeskarimo bakarnu ploču, znači, tako da se poveća ta kontaktna površina. E sad, šta se desilo umeđu vremenu? Mi smo dodali sa ovim krugom na kome se nalaze magneti. Mi smo dodali još magneta, jer su nas ovi razmagnetisali od temperature. Znači, uzimajte one N42SH i ISH, kako već. Znači, uzimajte njih, oni izdržavaju do 130 stepeni. Znači, ovi će vam se razmagnetisati jako brzo. Pošto nismo hteli da skidamo, samo smo dodali na postojeće. Šta se desilo? Motor nije, jer je veliki poluprečnik, 42 cm tog diska, na kome se nalaze aluminijumskog, na kome se nalaze magneti, on nije hteo da okrene. Ne može da okrene, samo i ne može da pokrene, jer ima previše magneta. Tako da smo mi morali da ga odaljimo. I sad ove rezultate koje vidite na tabeli, znači rezultati koje vidite na tabeli, su rezultati sa čim? Sa diskom koji je odaljen oko 1,5 cm. Znači ima dosta magneta, 1,5 cm je udaljen. Znači kad mi ćemo šta uraditi? Napravit ćemo manji disk od 40 cm, bit će za nijansu manja periferna brzina, ali ćemo staviti diskove po obodu plus minus, plus minus, plus minus, i onda će biti šta? Onda će biti mnogo veće promene, očekujemo da bude oko 3 puta veće promene magnetnog polja, jer smo sad samo 6 promena imali u toku jednog okreta, a tada ćemo imati 24, znači to je 3 puta veće promene, tako da bi trebalo, ne bi baš trebalo 3 puta da ubrza priču, ali bi sigurno barem 2 puta trebalo da ubrza grejanje, plus što ćemo da približimo bakarnoj ploči na 5 mm, to će dramatično tako da ubrza. Tako da, mi smo uspeli da pokažemo princip, znači može da se greje na magnete i to funkcioniše, pri čemu sada ovako kako bi radilo, to bi bilo skupo, ispalo bi recimo oko 150 eura bi ispalo za mesec dana. To je doduše i dalje dramatično bolje nego što, to je za celu kuću, mi sad plaćamo 350 eura pelet, tonu peleta samo za 2 sobe, tako da je to, i naravno otpada kičma i pršinovi, tako da je to drastično bolje, ali moramo da napravimo da to bude efikasno. Znači, šta treba da uradimo? Pod jedan, da ispeskarimo bakarnu ploču sa unutrašnje strane, da kontaktna površina sa vodom bude veća. Pod dva, da stavimo bakarne šipove, da ih zalemimo. Pod tri, da bi oni izvlačili toplotu gore. Pod tri, trebamo da stavimo manji disk, znači uzet ćemo novi disk, stavit ćemo samo magnete po obodu, znači to su ove, moramo kupimo te magnete koji su temperaturno stabilni, i da imamo barem 3 puta veću promenu magnetnog polja, znači nego što je postojeće, i to će biti, znači to je treća stvar koju trebamo da uradimo. Pod četiri, podići ćemo bliže, pošto ćemo smanjiti taj prečnik tog diska aluminijumskog gde stavimo magnete, podići ćemo bliže da bude na 5 mm ili ako možemo na 4 mm, zavisi koliko bude mogo da okrene. Mi koristimo trofazni motor, to je jednofazni motor, ne može jednostavno da pokrene. Znači koristimo trofazni motor i to će sve to zajedno kad budemo uradili, ovo bi moralo da bude drastično bolje. Drastično bolje, znači ja očekujem da mi 100 litara pasulja, što bi se reklo u vojničkom kazanu, prokuvamo barem za 50-ak minuta, za sat vremena. Ako to uradimo, to je fenomenalna stvar. E, i sad tu ide priča koja je potpuno neverovatna. Znači, neverovatna priča. To je druga stvar koju ćemo da probamo posle ovoga, jer moramo probamo. Jer ovaj uređaj je generalno skup. Znate, vi trebate napravite i kutiju tu, znači kotao, i tu trebate kupiti ploče. A mnogo banalnija priča će, koju ćemo morati da probamo posle ovoga, ili ako neko ima vremena u prevodu novca da to proba odmah, znači, to mora da probam, pazite, ovo mora da probam. Znači, jedan bojler od 120 litara košta 200 evra. Znači, moramo da probamo da nakačimo direktno običan bojler na sistem za grejanje. I na što se ti greješ? Na bojler. Znači, to moramo da probamo. Zašto?
Kako izgleda cela priča oko tog grejanja? Glavni problem kod grejanja je što u većini kuće imate te stare radijatore i u tim starim radijatorima jedno rebro praktično zahteva litar vode, tako nešto okvirno. I sad vi ako imate 20 rebara, vi imate 20 litara vode unutra i taj kotao u podrumu, odnosno bojler, treba zagreje 20 litara znači vode. Ako imate 40 rebara po spratu ili 60 ili 100, vi trebate u stvari da zagrete 100 litara vode. E sad, ovi novi aluminijumski radijatori, oni imaju dramatično manju količinu vode unutra. Dramatično manju, znači zaista dramatično manju, tipa na 10 rebara ide 1,7 litara. Nešto tako, strahovito su efikasniji i vi onda postavite praktično, možete postavite milion tih aluminijskih radijatora svugde okolo, jer oni uopšte ne troše puno vode. Ne troše puno, oni troše maltene 8 puta manje vode, možete 8 puta više radijatora da postavite nego ovih običnih i lakše su za montažu, oni su aluminijumski, nisu teški, jel tako? I praktično, ako hoćete ozbiljno da grejete, koja bi bila dobitna kombinacija? Na te aluminijumske radijatore da nakačite dole u sistem za grejanje običan bojler. Zašto? Zato što običan bojler troši samo 2 kW. I sad pazite ovo, 2 kW dnevno, on da radi fizički 12 sati, znači da radi bukvalno pola sata radi, pola sata ne radi, pola sata radi, pola sata ne radi, to je 12 sati da radi, puta 2 kW, to je 24 kW. 10 dana 240, 30 dana 750 kW. 750 kW puta 11 centi, to je oko 80 eura. Znači, vi ako nakačite ovaj ovde bojler običan, vi ćete grejati kuću od 200 kvadrata za 80 eura mesečno. To je u teoriji. U praksi bi trebalo da bude još bolje. Zašto? Zato što vi kad koristite bojler u kući, on ne može da pređe 5-6 hiljada dinara mesečno da potroši, nema šanse. A šta se dešava kod bojlera? Vi imate bojler, ne znam, 56, 70, 80 litara i vi sad uđete, istuširate se ili supruga ako je talentovana, ona svuče 60 litara vode ili 80 litara vode ako pere kosu, ona sve to potroši. A ovde u sistemu vi kad nakačete bojler, vi nemate da vam neko iscuri iz sistema 80 litara i da ubaci novu ledenu vodu. Nego jedan put kad zagrejate kuću, onda samo dogrejavate malo, odnosno podgrejavate. Ja ne volim to podgrejavanje, to je najgora u zdravstvenom smislu stvar, ali ovde zagrejanje je dobro. Tako da, to je prva sledeća stvar koju moramo probamo ovo kad završimo. Znači, i to bi moralo da funkcioniše. Znači, neko proba pa nek pošalje rezultate. Znači, nakačite bojler i morate staviti samo da imate zaštitu, znači filter neki da ne ulazi svašta, ali ta voda nije skroz čista, nije najsrećnija priča iz radijatora, znači pa da imate dobar filter da to može da filtrira i to je to. I ako sve bude kako treba, to će moći jako lepo da se primeni i to bi onda u stvari trebalo da bude konačno rešenje, jer gde ćete vi da pravite ove kotlove i slično. Konačno rešenje je šta? Svako kupi bojler za 200 evra, stavi ga dole u kotlarnicu i greje na struju. I ako to bude, to će da bude čudo Božije. Tako da, prva stvar, mi ćemo da vidimo da uradimo s kotlom. Druga stvar, odmah posle toga probamo ovo. Ako neko hoće proba ranije, nek proba. Eto, to je update vezano za grejanje na magnete. Da li može? Može. Da li funkcioniše? Funkcioniše. Da li smo zagreli 107 litara, smo zagreli na 76 stepeni. Znači, sve smo to uradili. To funkcioniše i to bez šipova, bez peskarenja, na 1,5 cm udaljeni magneti, dosta tih magneta se već razmagnetisalo, znači praktično sa svim tim nepovoljnim karakteristikama smo uspeli da zagrejemo, e sad to jeste 8 sati trajalo, sad ćemo da pravimo to traje kraće, to traje brže, na menci da se to napravi drastično, drastično brže da greje, da bude mnogo efikasnije, jeftinije nego grejanje na bojler, a i grejanje na bojler bi trebalo da bude čudo Božije od efikasnosti. Eto, to su sad dve stvari koje ćemo u narednih 5-6-7 dana da uradimo. Prvo ovu jednu da dovršimo sa magnetima, a posle toga odmah se bacimo na ovu drugu da vidimo kakve su međusobne karakteristike.